Gde smo mi, da su drugari, dobro. Aha, aha. Dobiješ se... I nisi smio. Ma ne, ona sve ovo će zavijeti. Da. Da vidi o čemu. A ćeš, pa ćemo poslati da čitamo na mikro. Kad stigne. Da, kada stigne. Do jaja. A to si dobio bio kada... Da, to je ovo, vidiš, ovo je to iz novina gde on pisao. On je pisao, ono, imali smo članak taj. E, a ćemo svi dobiti novine? Da, bre. Svi dobijemo novine. A dobiš samo te stranice što je opis. Gde smo mi, da su drugari, dobiješ. Aha, dobiješ cijele novine. A članak ćemo čitati. Da, da, njegov, sve što je opisat ćemo mi dobiti da pročitamo. A je, pa to mi zanimljamo. I onda kreće svađa za stolom. Da, što nisi mene, što nisi... Mako, najjačije, svaka čast. Okej. Jako sam srećan što... Jo, da, eto. Kako sam pomislio da su me zaboravili moji. Jo, vidi ovo reality. Šta? Ko je ovo? Gole Saška i Sanja. Ko je Saška? To je... A? Pa nisam dobro. Janja Šora, žena sa Sarom. Rastorići vezu s Lobi i Luna do nove godine. Hoću da ostavim tamo. Ko je ovo? Kijak? A platit će svaku suzu koju sam prelazio od njih. Da, bar nešto. To je to, jel? Aha. Ne, to su te neke novine na polju, što je. A Milan, ovo je ovo vam. Ne, da, ovo je reality, utorkom. Vidi mene, moj slijed. Dobro, dok sam mi baš bila mlada. Daj da gledam, daj da čitam. Jao, ljudi, novine, dajte mi neki jastuk. Nema. Daj, idem nogu. Ja neću, moram da legram, čekaj. Ajde. Eto. Evo ovako. Piški mi se.